Lepo, Boga mi, to bi mladi rekli neka nova mlada Marta, u novom fazonu. Ja izvolite. Sam mlada. Da, ali potpuno novi stil. Potpuno novi stil, moram priznati. Polično nespojivo. Da, zaista. Znaš kako to ide? Ja smatram da čovek, dok god daje maksimum i dok prati realnost oko sebe, da je mlad. Tako je. Onog momenta kad počneš da pričaš, kako je to bilo u moje vreme, pa u moje... Tvoje vreme još uvek traje. Pa da, normalno, zato što se prilagođavam situaciji koja je oko mene, još uvek me možda to više zanima nego mlađe ljude ili mlađe žene od mene. Sve pratim, sve znam i hoću da budem u životu. A onog momenta kad mi sve to bude dosadilo, verovatno će to biti taj prvi znak da smo ostarili. Pa jeste. E, dobro, kolega će da spremi sad jedno, dve, tri onako pesme, napravimo neki miks dobrih muških pesama, kako mi to kažemo u žargonu. A ja ću da vam kažem, poštovani gledalci, kao što smo napomenuli, imamo mi nagrade. Imamo nagrade, evo još jedna nagrada ovde. Morate da nas pozovete. Eto, koliko traju te neke tri pesmice, evo ga. Hotel Božić na obali Dunava u Beški daruje jednu vrednu nagradu za nekog ko nam se javi. Imate 10 minuta vremena da nam se javite i nagrada je vaša. Je li muzika spremna? Spremna. Pozovite nas, mi smo tu, dobro raspoloženi kao uvijek. Bravo, bravo, bravo. Marta, izvoli, pridruži nam se, još malo vremena imamo do našeg kraja za večerašnje druženje. Poštovani gledalci, svi vi koji pratite HD Music televiziju i naravno najgledaniju emisiju, ispunim mi želju zašto je najgledanije. Prvo, zato što ima ovako sjajne goste, prave ekskluzive, puno dobre, dobre i kvalitetne pesme, a da vam kažem i ovako šarmantnog voditelja, jel da? Nema nigde. Ma šta da vam kažem. Puno nećemo otkrivati i još jedan lep poklon od našeg sponzora, u pitanju je Hotel Božić, luksuzan hotel na obali Dunava u Beški. To za nas. I tako je, bit će i za tebe. Čekaj, prvo za Sanju. Prvo za Sanju, fantastičan poklon, izvoliš, ima, ima. Dunav, Božić, pa još sredi jula, Božić je sredi jula na Dunav. Tako, pa etno čarda, pa tamburaši, pa fantastične sobe, pa klopo, pa piće, pa usluga, pa šta će... Samo da se dogovorimo da ne dođemo zajedno. Možemo i zajedno, što da ne, što da ne. U svakom slučaju preporučujem ti prvom prilikom kad budeš imala vremena da odeš, iskoristiš ovu lepu nagradu i uživaš u fantastičnom ambijentu. Davore, tvoji utisci? Daj. Daj, tvoji utisci. Pa šta da kažem, ja sam, opet sam pominjao da sam počastan što sam večeras s vama. Prvo što me Marta pozvala da budem njen gost i ti što si me pozvala da budem tvoj gost. I što sedi pred njim. I drago mi da ova televizija neguje i mlade talente. Bravo. Tako da, jedan na pojeg. Bravo, jedan na pojeg. Talente, tako da. Ovo može samo HD Music televizija. HD Music, da. I eto, moj CD je izašao za City Records. Hvala ti što si bio sa nama, evo kada smo pomenuli mlade talente i neko ko zaista napreduje, poštovani gledalci, naravno i ako vi želite da budete ovako divnom društvu, ako želite da budete ovako sjajno i gledajno emisiji, javite se i mi ćemo sigurno ispuniti sve vaše želje i ugostiti vas na najbolji mogući način. Marta, hoćemo, ajmo, nemamo puno vremena da pitam za utiske, kako ti je bilo, još jedna zajednička emisija. Otmimo to. Poslije ću ti dati. Dobro, izvim što te prekajam. Samo da pohvalimo i klavijaturi. Hoćemo, nemamo vremena, samo da požurimo. Pohvaljujem, pohvaljujem. Dobro, šalu na stranu. Pa šta da ti kažem, utisci su sjajne. Novi Sad je jedan grad koji ja vrlo rado dođem i evo prilike kad ti imaš emisiju, razlog više da dođem ovde. Mnogo uspešnih zajedničkih emisija odrađenih, evo još jedna večeras, zadovoljna? Naravno da sam zadovoljna, kad ne budem to će videti gledoci. Vidim po tvom osmehu da jesi, zaista znam da je to tako. Za vas da dođete zajedno. Nećemo zajedno, dajte nama i ovaj drugi kovera. Dobro, jel da? Ajde, evo još jedan kovera. Hotel Božić, Beška obala, Dunava, sjajan ambijent i preporučujem da dođe. Hotel Božić idemo ja i Davor zajedno, a ovo ćemo da damo kolegi. Bravo, molim vas, aplauz za Hotel Božić, pa dobro. Aplauz za sve vas, poštovani gledalci, bili ste sjajni, gledajte nas i sledećeg ponedjeljka od 20 časova. Imamo sjajne goste, odličan band, ma ne sam se da vam kažem, puno iznenađenja pripremam za vas. A ako vam se dopala ova emisija, vi pogledajte i u repriznom terminu u petak od
18:30, ako se ne varam. U svakom slučaju, tu smo. Uvek dobro raspoloženi, pogledajte nas i na YouTube kanalu. Ako želite da se družite sa nama i putem Facebooka, vi postanite naši članovi i to na Facebook stranici Televizija HD. Vaše kritike, pohvale, želje, sve, ma tu smo da ispunjavamo vaše muzičke želje i želje kakve goste želite da vidite. Mi smo pravi čarobnjaci za vas sve. Hvala gospodine, bio si divan, a za kraj spot, nešto potpuno drugačije, u pitanju je spot našeg gosta Davora Markovića i to sa Sorajom duet, nešto potpuno drugačije. Hvala mojim saradnicima, ljubim vas, vidimo se u ponedjeljak od 20 časova. Prijatno.